180 ml mlake vode sipat ću u vanglicu. Dodat ću 75 ml ulja. Dodat ću 1 kašičicu soli. Sada dodajem postepeno brašno. Imam 350 grama. Potrošila sam 350 grama brašna, pa ćemo da vidimo da li treba još malo kad budemo mesili preko stola. Stavit ću malo brašna preko stola, pa ćemo da stavimo testo da lepo umesimo, a i dalje da nam bude mekano. Evo, testo je i dalje lepljivo i jako mekano, ali tako i treba da nam bude. Stavljamo sad u vanglicu samo da odmori 5 minuta. Sad je potrebno da stavimo brašno preko stola i da ovo testo razvučemo u jednu tanku koru. Ovdje imam 220 grama putera zaleđenog i sad ćemo 1/3 da narendamo preko kore. I sad ćemo da sklapamo isto tako i drugi deo. Stavimo na foliju i pošto je kraći postupak da stavimo u zamrzivač na 15 minuta, a možete i u frižider 30 minuta. Sad je potrebno da ponovo razvučemo i opet narendamo puter. Testo je odstojalo 15 minuta u zamrzivaču i taman je fino da se razvuče, nije tvrdo, a nije ni mekano. Isto preklopimo kao i prvi put, prvu polovinu, a onda i drugu. Testo je jako lijepo, kao salčiće kad radimo. Opet pola i opet 15 minuta u zamrzivač. Ovo je sad treći i posljednji put. Isto ponovimo kao i dva prethodna. Sad je testo malo tvrđe jer je hladno, ali je potrebno da razvijemo tanko. Čekamo još 15 minuta. Sad je potrebno da testo razvučemo tanko, debljinu prsta, a onda ćemo da sečemo na dimenzije ili kockice ili ako imate neki kalup. Evo, to je ta debljina i sad ja želim da sečem na kocke kao i pravi žužu. Naravno, vi možete sami da određujete dimenziju koju vi želite. Neke su sitnije, neke su krupnije, kao i pogačice. I sad ćemo da ređamo u pleh. Ređamo u pleh, malo pravimo razmak jer će oni svakako sad da narastu. Rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo ih 15 do 20 minuta. Umutila sam jedno jaje, pa ćemo lepo da ih premažemo, posipamo, susamo i možemo da nosimo odmah na pečenje. Rerna se već zagrejala na 200 stepeni i vidjet ćete koliko će ovo da bude jedno divno pecivo. Žužu koje naravno kupujemo u prodavnici, a ovo je puno lepše jer je domaće. Još uvek su vreli, pekla sam ih 25 minuta. Pogledajte vi kako je ovo listato i kako je ovo lepo. Pravi domaći žužu. Predivno jedno pecivo, kao što možete da vidite, možemo da napravimo i kod kuće domaći žužu, lisnat, ukusniji, zdraviji. Ja sam stvarno oduševljena. A sad možete da čujete kako krcka. Pogledajte samo koliko ovo listića ima. Pravi domaći žužu, može svako da napravi kod kuće. Ovaj recept je jednostavan, brz i stvarno ovo deca puno vole i jako je zdravije normalno nego ono što se kupuje u prodavnici.
Biće mi drago ukoliko budete probali po mom receptu. Ja verujem da će vaša deca biti stvarno prezadovoljna ovim receptom. Em domaće, em zdravije, a ovo puno volimo. Možemo da filujemo i sirom, ali najviše volimo ovako prazne. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.